Naravno, pomenuta je ulica Nebojšina u Beogradu, gde navodno je nemam dupleks, rekao sam već, ali verovatno kolega ne zna šta znači dupleks, pošto ne zna šta je Smederevo, Sisak, da li je bio Tuđmanov poslanik, da li je bio čiji, odakle se dovukao, šta predaje, nema veze. U svakom slučaju, za Duvansku industriju Niš dva podatka. Pre mesec dana je tamo bila predsednica Vlade i oduševljena time što je Filip Moris uradio, 850 miliona je ukupna investicija za ovih 15 godina. I drugo, Siniša Mali je vodio tender za prodaju Duvanske industrije Niš, pa pitajte njega sutra kad dođe ovde o svim detaljima. Siniša dr Mali je vodio prodaju Duvanske industrije Niš, Beopetrola, Duvanske industrije Vranje itd. Što se tiče zakona, ovaj zakon je u tekstu koji sam vam već dao, već bio usvojen 2003. godine, kad je u Srbiji bila jedna, ajde neću kažem poslednja, ali jedna dobra Vlada, nije poslednja dobra, nego da kažemo dobra, koja je se bavila time da se recimo divlja gradnja, kao što se recimo dešava u Nebojšinoj 12, ako se ne varam, već sam upozoravao nekoliko puta, gde se gradi po dozvoli za podzemnu garažu je objekat koji ima 3 sprata, gde dan danas kad prođete, videćete da sa bandere ide kabl u nivou 1,5 metra od zemlje, direktno kroz ulazna vrata objekta i tako se to napaja strujom. Tako da deca, odrasli ili bilo ko kad prođe tamo može da izvrši samoubistvo kad hoće, a može i da pogine ne svojom voljom. I to tako stoji godinu dana. I o tome je obaveštavan i opštinski inspektor i gradski inspektor i ministarka Zorana Mihajlović i poslaničkim pitanjem i dopisom. Ima 5 rešenja o rušenju tog objekta i gradi se i dan danas. To je slika. Naravno, pored najveće bespravne gradnje u istoriji čovečanstva nakon piramida u Egiptu, to je Beograd na vodi, imamo i ovaj slučaj. U vreme kad je ovaj zakon bio važeći, krivično delo je bilo počinjanje gradnje bez dozvole za gradnju, a njoj prethodi urbanistička dozvola, građevinska dozvola, priključci, sve ono što dozvole za priključke. I to je bilo krivično delo da ako dođete na livadu i nemate dozvolu za gradnju sa ašovom i zabodete ašov, idete u zatvor. Danas mi imamo ne cirkus, nego svinjariju od gradnje. Pogledajte Mirjevo, bio sam tamo skoro, pa pošto ne znam baš taj deo grada, uzmem na Google da vidim. 16 ulica se zove Vojvode Bojovića. Stavljam na glasanje ovaj predlog.